Moram da ti pitan, svima pitaju za Saru, je se stvarno raskinu? Jasno. Baš raskinu ili raskinu? Baš. Nema šanse da se pomiri. Pa ne bi ni raskidali da se mirimo. Imaš drugu devojku? Ne. A ja sam čuo da nema drugog dečka, jesi čuo ti? Jel te to uopšte zanima ili ne? Jel ti sad malo teško kad sam ovo rekao? Pa jel ima? Čuo sam da ima. Pa ja nisam čuo, ja kad čujem onda ću ti dogovoriti. Kad sam ovo rekao, malo ti nije bilo sve. Nema veze, okej.